Ani nie ogłoszam. Bro. Masz dwie. A oni są. A je! Prođe! Ja ću tri malo dajati svoje skuze.
Lepo si zakači, ja moram priznati. Ozbiljno? Ja. Čekaj, evo, vas moram kratku pauzu meće. Dobro, onda ja snimam. I evo sad, evo je sipala ovdje majonez. Imamo se sad isto hleb. Yeah. Ne, ne, kakav hleb, pa to ko hleb i majonez. Ajde, moram da pojedem. A što je majonez? Ne, ne je lep sam. Pa nije lijepo tako puno majoneza. I evo sad ide da se dere kroz prozor. Da. Ajde. Teras Bubinić. Ne, na terasu. Na terasu. I može da kaže i on. Tu, a ne tu, tamo, na, na ulicu. Ne, dobro, ne. Pa da. Kako ne? Ali može da kaže i on. Pa mi tamo naš lijepo. Čekaj, nema baš niko. Ajde, vunta. I tako. Čekaj, mutno je. Može. Ja sam Agarac i o! Evo, sipali smo vodu. Ajmo sad sop. Pa to, ne moram da imam cijelu noć u WC. Sorry. Ne, ovo kako je djeci, bro. E, sta, moraš brašiti veće. Djeci, ne mora, šta šta, ne znam to. Ne znam, da je to iskreno da ti kažem. Daj se, mam, koja je za kuvalje. Ne, daj što je šeđer. Daj što je šeđer. Evo ga, šeđer. Jel ga ima? Šeđer, ima ima. Šeđerat ćemo. Tako divan, šeđer. Okej, sada bih krivolu ne možemo da nađemo, tako da ćemo staviti prašno za pecivo. Ma da, naravno da ću da nađem sada bih krivolu. Okej, okay. Stavili smo prašno za pecivo, pošto sada nismo našli. Dosta, gledaj koliko je ono. To što ti da popiješ. To je bio tvoj izazov, izvini, moram. Izgleda pa neko mleko. Možeš da probaš, Vasa? Ne. Što? Evo neko mleko. Snimaj me, mama. Znaš imam uspustu mleko? Ajde, Simona. Jo, ne. Nema šanse. Ajde. E, moraš ti jednu času? Ne, mogu. Ajde, probaj, molim ti. Neću, ajde. Molim ti. Simona, ti kamera. Jer mogu da progutaš uopšte. Ne. Ajde, probaj ti, evo. Evo. Ujebote. To je toliko otrov da gutaš. Sad čakaj. Da. Sprogutala? Odvrto. Odvrtno. Čekaj, prvo ja sebi da spremim kad ja to popijem. Da mi to ne bude odvrtno. Uzdima 5 dana. Leba si spremila. 1, 2, 3. Evo ko da je ona ovo izvukla kao izazov. Prozbi. Yes. Vas, šta ti radiš tu dolazi? I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste obvezno, like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekom drugom. I mene da podržite, pošto sam ja popila ova govna. Da, odvratno je. I ćao, drugari. Ćao.